Volim ovu I ne. pesmu, govori o kući Ajmo iskupljenih. next Svi song. mi jedva čekamo da Talk stignemo about tamo, the zar ne? Ovo je naša poslednja complex of the lekcija, a redeeming naš and all poslednji before the program će amen. biti sutra ujutru. Well, Želim this is our svima da last story ukažem on our dobrodošlicu na lesson sastanke presentations. This is our Panorami last program proročanstava. that's going to be taught Voleo bih da morning znam before the koliko time vas and all je together. I would love prisustvovalo everybody na to the više od panorama of polovine prophecy naših readings. predavanja. Thankful Oh, that you could join sjajno, us. to je više How od many of you polovine never vas asked ovde a miracle to come prisutnih. to you and Zaista read je over half divno što a million ste times? Yes, right, that's what we prisustvovali need from na you. naših That's a big 24, commitment odnosno to come to 25 predavanja. a series of Nadam se 24, da je 25 to presentations like this. načinilo But I hope pozitivan it's made a uticaj na positive vaš život. impact on Razlog your što life. ovo radimo je The taj reason we što do this is želimo because da we want to share širimo the good dobre news. vesti. The Poslednje last words of Isusove Jesus reči should be the trebalo first bi da budu priority for prvi Christians. prioritet za Go, hrišćane. On je therefore, rekao, teach. idite i He wants to podučavajte. teach his On word, želi da mi especially podučavamo spreading Božju his reč, message, the a good naročito news, poruke tri leading him before anđela. Jesus. One odlaze u And our svet presentation neposredno tonight pre is dealing Isusovog with the dolaska. subject of Našu the večerašnju temu goal smo of the nazvali godly. cilj I'd like to just begin pobožnih by going i to the book of preći ćemo Revelation odmah na and help you. Otkrivenje You know right at the 13:16. outset where we're going Tu with se this. kaže, Revelation chapter i 13, učini sve, male i it tells velike, us in verse bogate i 16, siromašne, slobodnjake i He causes robove, te all, im both dade small and žig great, na rich and desnoj poor, ruci free njihovoj and ili slave, na čelima receive a njihovim, mark on their da right niko hand ne or on their može ni forehead, kupiti ni and that prodati, no one osim buys ko or ima sells except the žig one who ili has the ime mark zveri or the ili name of the broj beast imena or the njenom. number of Biće his donet name. zakon koji će There's going to be a primorati law sve that'll da compel poštuju na everybody određeni to način. worship a I certain way. If they ukoliko do not ljudi worship ne the beast poštuju or his image, zver, they can't buy or odnosno sell. njen And it lik, says neće earlier, biti the u two, mogućnosti da the two, kupuju niti da Now, do prodaju. you I think the ovde group se receiving the prethodno mark of the beast, kaže, are they going bit to će be the ubijeni na minority kraju. or the Šta mislite, majority? ta grupa koja You know, prima typically žig that's the way zveri, it da li works. će It's ona the biti many, manjina it's ili majority that većina? makes the law. Obično to tako Our study tonight is going to funkcioniše, deal a lot with the većina je subject ta of koja not donosi being loše odluke. Veći manipulated, deo not being controlled by the večerašnjeg crowd. You're going to be predavanja saying, odnosiće you se need na to have a to one-on-one da ljudi relationship ne with Jesus, treba da where you're budu not following the manipulisani mob. niti As thought and true kontrolisani that od the mob strane was going in gomile. one direction. Ukoliko želite da budete And even Jesus spaseni, morate walked da the earth imate was it the neposredan majority or the međulični minority that odnos would sa count? Isom. I u tom And odnosu that's ne treba often the da way pratite you're going to see it gomilu, happening. jer And je the days često know, was it the istina da majority or gomila the ne ide u minority dobrom that had pravcu, obično ide u pogrešnom gone? So pravcu. you need Dok to je think for Isus još yourself, hodio how po do you know zemlji, it's right? da li je u It njega must be verovala rooted in the manjina ili crowded and većina. the U word of stvari se obično i God. Now, one of odvijaju my na takav heroes in način. tonight U is doba the Noje, apostle da Peter. li je manjina ili većina ušla In u particular, here arku. in Matthew 26, Dakle, vi sami za verse sebe treba da 31 to znate 75, šta je ispravno, a šta nije. and Sve što radite mora da bude utemeljeno u reči Božjoj. I jedan od mojih heroja u Bibliji je apostol Petar. Jedna od mojih omiljenih lekcija u Bibliji je iz Evanđelja po Mateju 26:31-70. Verovatno se ja identifikujem sa Petrom zbog toga što je on bio neposredan i otvoren. Jezik mu je bio brži od mozga i uvek je voleo da kaže svoje mišljenje. I često je brinuo zbog toga šta drugi misle o njemu. Sigurno se sećate one priče kada su učenici veslali po Galilejskom jezeru jedne noći. I bili su uplašeni jer je bila oluja i onda su videli da nešto hoda po vodi i mislili su da je to neki duh, a Isus je rekao, ne bojte se, to sam ja. A Petru je palo na pamet da kaže, Gospode, ako si to ti, pusti mene da hodam po vodi i da ti priđem. Nikom drugom nije palo na pamet da tako nešto kaže, ali Isusu je bilo drago i rekao je, pa hajde, evo, priđi. Tako je Petar izašao iz čamca i krenuo po vodi ka Isusu. Lepo se osjećao, gledao je u Isusa i osjećao čvrsto tlo pod nogama. Onda je pomislio, verovatno nikada niko nije hodao po vodi osim Isusa i mene. Verovatno se okrenuo ka svojim drugarima apostolima i rekao, da li me snimate na mobilnom telefonu? I onda je skinuo pogled sa Isusa, uperio pogled ka oluji. I onda je njegova vera počela da se urušava i onda je rekao, Gospode, spasi me. Isus ga je odmah uhvatio i rekao mu je, zašto si sumnjao? A inače, u hrišćanskom životu nemoguće je voditi pobožan život bez čuda. A čudo se sastoji u tome da oči držite uprte u Isusa. Vi možete na ovom svetu da hodate nekim drugim putem ukoliko svoje oči držite uprte u Isusa. Ako spustite pogled sa Isusa, nećete uspeti na tom svom putu. U poslanici Jevrejima u poglavlju 12 kaže se, zato dakle i mi imajući oko sebe toliku gomilu svedoka da odbacimo svako breme i greh koji je za nas prionuo i strpljenjem da trčimo u bitku koja nam je određena, gledajući na načelnika vere i svršitelja Isusa. To je način na koji treba da trčimo trku kroz život tako što ćemo svoje
oči uprti u Isusa. I onda možemo da uradimo i nemoguće. Ali Petar je uvek brinuo oko toga šta drugi kažu. Znate, kada je Isus na posljednjoj večeri rekao svi vi ćete me se odreći, Petar je skočio i rekao ja te se neću odreći. A Isus je rekao Petre, pre nego što petao za kukuriče, ti ćeš me se tri puta odreći. Znate kako se priča završila, Isus je bio izdan. I u toku suđenja Petar ga je pratio sa razdaljine. A zašto je to radio? Zato što je pazio na to šta će gomila reći. Tako i većina hrišćana danas u svetu prati Isusa, ali sa razdaljine. I kada je Isus ušao u sudnicu, Jovan je ušao sa njim. A Petar je ostao napolju i nije želeo da prisutni znaju da je on napolju. Ali kada su sedeli pored vatre i kada ga je vatra obasjala, nekoga je prepoznao i rekao je, zar nisi ti jedan od njegovih sledbenika? Zar nisi sledbenik onog lažnog proroka kome se podsmevaju unutra? Sada je Petar imao drugačiju publiku i prilično brzo je promenio svoje ponašanje. Jer kada su pola sata pre toga došli da uhapse Isusa i kada je on bio sa svojim drugovima apostolima, on je izvadio mač da brani Isusa. Ali kada je ostao sam, počeo je da se utapa u gomilu. I onda govori, ja ne znam ko je Isus. I onda su ga ponovo pitali i on je ponovo negirao da ga zna. Onda se u Mateju 26.72 kaže i ponovo se zakleo da ne zna tog čoveka. I u tom trenutku je petao zakurikao, on je pogledao u sudnicu i Isus je pogledao njega i onda mu se slomilo srce. I setio se kada mu je Bog rekao pre nego što se završi noć, tri puta ćeš se odreći. I onda je gorko plakao i nakon toga Petar je bio potpuno slomljen čovjek i drastično se promenio. Interesantno je kada je Isus ustao iz mrtvih da je Petar rekao Mariji, idite i kažite učenicima i Petru. A zašto je to rekao? Zbog toga što je mislio da je preterao, ali Isus je rekao, ne, znam da ti je žao. Ali, znate, posle tog iskustva Petar se bio potpuno preobratio. Biblija kaže da kada je njemu suđeno zbog vere, on je hrabro ustao i rekao, treba da se pokoravamo Bogu, a ne čoveku. Od tada pa nadalje, Petar se nikada više nije plašio. I mi moramo da imamo takvu vrst hrabrosti, jer će u poslednjim danima svi osjećati neverovatan pritisak sa svih strana, ponekad čak i u svojoj porodici, da se dovede u pitanje vaša vera. I zato ohrabrujem sve da prate Isusa, a ne gomilu. Prelazimo na pitanje broj 1. Kako Bog zna da li smo na njegovoj strani? U Mateju 7.21 kaže se, neće svaki koji mi govori, gospode, gospode, ući u carstvo nebesko, no onaj koji čini po volji oca mog koji je na nebesku. Isus je rekao da je mudar onaj koji svoju kuću zida na steni, a budala zida svoju kuću na pesku. Isus kaže, onaj koji sluša moje reči i postupa po njim. To je tako jednostavno, a isto to kaže i Jakov. Mnogi ljudi dolaze nedeljom u crkvu da slušaju Božju reč, ali u tome nije spas. Neće se spasiti samo slušajući Božju reč. To nije dovoljno. Znam jednog propovednika koji je 3 nedelje zaredom propovedao istu propoved. Neko mu je rekao, možda treba da posetite lekara jer propovedate 3 nedelje istu propoved. A on je rekao, da, tako ću raditi i sledeće nedelje, sve dok ne počnete da zaista slušate. Isus nam govori jednu parabolu. Čovek je imao 2 sina i rekao im je, idite da radite u mom polju. Jedan je rekao, neću da idem, ali se kasnije pokajao i otišao. A drugi je rekao, evo idem, ali nije otišao. I Isus je rekao, koji je od ove dvojice izvršio očevu volju? I rekli su, onaj koji je rekao da neće otići, ali se pokajao. A Isus je rekao, pisari i fariseji govore, gospode, gospode, ali ne sprovode moju volju. Ali carinici i bludnice, oni se kaju zbog svojih greha i žele da promene svoj život. Dakle, Bog je jasan. Nije onaj koji govori gospode, gospode, već onaj koji sprovodi volju mog oca. On hoće da mi radimo u skladu sa njegovom rečju. U poslanici Rimljanima 6.16 kaže se, ne znate li da kome dajete sebe za sluge u poslušanje, sluge ste onog koga slušate.
ili greha za smrt ili poslušanja za pravo. Dakle, ako svakoga dana govorite Gospode, Gospode, a živite za đavola, ne možete da kažete da ste hrišćanin, jer onda služite drugom gospodaru. Pitanje broj 2. Šta je Petar rekao? Kome treba da se pokorimo kada sukobe Božije i ljudske naredbe? U Delima apostolskim 5.29 piše, a Petar i apostoli odgovarajući rekoše, većma se treba Bogu pokoravati nego li ljudima. Petar i apostoli su bili pred jevrijskim vrhovnim sudom i naređeno im je da ne propovedaju više u ime Isa, a šta biste vi uradili u takvu? A inače, to može da se dogodi u našoj zemlji. Znate, ja sam u nekim delovima sveta mogao slobodno da propovedam, a sada o nekim stvarima ne smete da propovedate, iako su to teme iz Biblije. Dakle, šta treba da radimo? Petar je rekao, treba da slušamo Boga, a ne čoveka. Šta ćete raditi kada dobijete naredbu u poslednjim danima da poštujete ono što je suprotno reči Božjoj? Hoćete li slediti gomilu ili Boga? Danilo je preživeo lavlju jazbinu zato što je odlučio da poštuje Boga umjesto kralja Persije. A kako su Ananija, Misaja ili Azarije preživeli upaljenu peć? Po zakonu trebalo je da se klanjaju liku Vavilona, ali oni nisu hteli jer su odlučili da se pokore Bogu, a ne čoveku. Istu stvar ćemo imati i u posljednjim danima, prijatelji, i zbog toga nam je ova lekcija toliko važna. Imperativ je da treba da sledimo Boga i Isusa. Ako pratite Boga, samo kada vam je zgodno, đavo će se pobrinuti za to da vam nikada ne bude zgodno. I sa mnom je bilo tako. Ja sam pušio cigarete i pitao sam se kada će mi biti zgodno da prestanem i stalno sam tražio izgovore. I đavo je tako udesio da mi nikada nije bilo zgodno vreme. Jednostavno, morao sam da odlučim i da kažem, Bog želi da ovo uradim. Pitanje broj 3. Kako ćemo na najbolji način pokazati ljubav prema Bogu? U Evanđelju po Jovanu 8.31 piše, ako vi ostanete na mojoj besedi, zaista ćete biti učenici moji. To znači da je Božja reč ukorenjena u vama i moramo svakog dana da se hranimo rečju Božjom. Ako neko ne može da čita, onda može da sluša, jer danas ima mnogo pogodnih načina za to. Može da sluša dobre propovedi ili hrišćansku muziku. Mi u našoj kući slušamo razne hrišćanske radio stanice. Mi smo zbog toga imamo tu sreću, zato što u mnogim zemljama toga nema. Ja slušam propovedi drugih pastora i čujem sjajne stvari. Doduše, ono što mi se ne dopadne, to ispljunem kao koštice od lubenice. Ali u svakom slučaju imam to u vidu da Bog govori kroz druge ljude i možete da slušate i da naučite. Ali stalno morate da upijate Božju reč. Morate njome stalno da se hranite. Isus je u Evanđelju po Jovanu 14.15 rekao, ako me volite, držite se mojih zapovesti. Ja sam viđao one nalepnice na kolima na kojima piše, ako volite Isusa, trubnite. A jedan čovek je imao nalepnicu na kojoj piše, ako zaista volite Isusa, platite desetak, jer svako može da trubi. Dakle, lako je trubiti, ali ozbiljna stvar je ako treba i da plati. Ako me volite, držite se mojih zapovesti. Juče sam slušao jednog pastora na radiju. Rekao je, svi treba da volimo Isusa, pa hajde da to izgovorimo zajedno. I ja sam pomislio, da, naravno, reći ću i ja to zajedno sa njima. Ali onda sam pomislio, zar tako pokazujem ljubav, to ću samo izgovoriti to. Znate, ima ljudi koji stalno govore svom supružniku, volim te, volim te, ali ne žive tako da se vidi da ih zaista vole. Bog želi da mu pokažemo da smo mu posvećeni. U prvoj Jovanovoj poslanici 2.4 kaže se, onaj koji govori, poznajem ga, a zapovesti njegove ne drži, on je lažov i u njemu nema istine. Jedan put sam držao predavanje, studiju Biblije i neko mi je rekao, Dag, ti si legalista. Mi ne moramo da se držimo njegovih zapovesti. On je rekao, ja sam hrišćanin i dovoljno je da me vodi duh. I to je bilo veoma rano u mom hrišćanskom iskustvu kao hrišćanina. I pomislio sam, ovo nije kako treba. I onda sam otvorio Bibliju i pogled mi je pao na taj stih. I onda sam mu ga pročitao i on je zaista bio zaprepašćen, bio je fasciniran time. Tu veoma jednostavno piše, ko govori poznajem ga, a zapovesti
zapovesti njegovih se ne drži, on je lažov. U Jakovu 2.10 piše, jer koji sav zakon održi, a sagreši u jednom, kriv je za sve. Dakle, ako varate svoju ženu, a kažete ostalih 9 zapovesti se držim, to neće ići, odmah da vam kažem. A neko će pitati, pa zar ne dobijamo makar 10% popusta od Boga? Možemo li da se pridržavamo svih, a da se ne pridržavamo recimo 4. zapovesti, a ona se odnosi na ono seče subote? Ne, ne možemo da biramo koje ćemo se pridržavati, a koje nećemo. To nisu preporuke, nego zapovesti i Bog hoće da ih se pridržavamo, jer je On Bog. Ako neko ima pravo da to od nas traži, to su naš stvorac i naš spasitelj. Ako prekršite jednu zapovest, sve ste ih prekršili, jer greh je greh. Pitanje broj 4. Prema Isusu, zašto su se licemeri ponašali kao da su religiozni? Znate, prvo što je Isus podučavao, bilo je molite se, postite i darujte. To je sve ono što je dobro. Ali kasnije je rekao, vi se molite da bi vas drugi videli. S jedne strane se molite, a sa druge strane proždirete kuće u dobi. Kada postite, to radite da bi vas drugi videli. A kada darujete, duvate u trube da bi vas svi videli kako darujete. A za neke ljude nije nikakva žrtva da daju neki sitan novac zato što imaju milione. Dakle, rekao je, to radite da bi vas drugi videli i to se zove licemerje. Mnogi ljudi upražnjavaju religiju zbog drugih. Mnogi ljudi su glasni u crkvi i viču aleluja, a u toku nedelje viču nešto sasvim drugo. Ali meni nije problem da vi stalno vičete aleluja. Čuo sam da na italijanskoj rivijeri sve dobre kuće imaju balkone. Svi žele da im kuće lepo izgledaju i čak i oni koji ne mogu da priušte da imaju balkone, oni naslikaju balkon na fasadi. Čak naslikaju i kako im se suši veš na balkonu. Naslikaju i cveće, sve da bi to verno izgledalo. I zaista to dobro urade. Ali ako pokušaju da izađu na balkon, pašće. To se zove licemerije. Dakle, koji je odgovor na naše pitanje? U Mateju 6.2 kaže se da bi ih ljudi slavili. I dalje se kaže da mogu ljudi da ih vide. Taj izazov je i Petar imao. On je uvek brinuo zbog toga što drugi gledaju. Kad je Isus vaskrsavao mrtve i kada je činio čudesa, Petar je hteo da bude odmah tu uz njega i da bude njegov lični sekretar, jer je razmišljao, želim da budem sa onim koji je popularan. Ali kada je Isus prestao da bude popularan, Petar je zapao u nevolju. Morao je da zadobije kontrolu nad gomilom. Pitanje broj 5 je da li je u principu bezbedno pratiti gomilu. U izlasku poglavlje 23 stih 2 piše, ne smeš pratiti gomilu da bi činio zlo. Ako gomila radi nešto što je plemenito i dobro, onda je to u redu. Viđao sam kako ljudi u gomili, na primjer, čiste plažu ili rade neki humanitarni posao i to je zaista sjajno. Ali mi ovdje govorimo u kontekstu posljednjih dana i tipično je da gomila u ovom slučaju radi pogrešne stvari. Na planini Karmel bio je jedan veliki prorok po imenu Ilija i on se nalazio nasuprot 800 lažnih proroka, 450 Balovih proroka i 400 Aštartin proroka. Jedan Ilija protiv svih njih i on je jedini imao hrabrosti i smelosti da ustane. I takav primjer ćete često videti u Bibliji kao na primjer Noa u posljednjim danima. Nemojte da sledite gomilu. A u Mateju 7.13 Isus nam kaže, uđite na uska vrata jer su široka vrata i širok put što vode u propast i mnogo ih ima koji njim idu. Znate li što je tu srce parajuće? Za koliko grehova je Isus umro? Za koliko ljudskih grehova? On je umro za sve ljudske grehove. Nije da ljudi ne mogu da nađu spasenje, ali oni su jednostavno okupirani zemaljskim, ovozemaljskim svetom. A opet Isus kaže, širok je put što vodi u propast, a malo je njih koji nađu pravi put. Neko će reći, pastore, dak, šta mislite pod tim kada kažete da je put težak? A ja ću vam reći, pa život je težak. Dakle, nema lakog puta na ovom svetu, ali zlima je teško jer Biblija kaže put onih koji krše zakon je težak. A ako se pitate da li je biti lakše spasen ili izgubljen, evo da kažem, da li biste radije bili rob u Egiptu služeći i teško radeći ili biste rađe pratili Gospoda kroz pustinju na putu za obećanu zemlju. Eto, to su vaše opcije. Možete biti rob u Egiptu bez ikakve nade ili da pratite Gospoda i da usput imate
prisustvo Boga koji vas u pustinji hrani hlebom i daje vam vodu i ponekad po koju prepeli. Šta biste bolje od toga poželjeli? Ali znate, čak i ljudi koji prate Boga u obećanu zemlju ponekad bivaju obeshrabreni. I onda kažu, voleo bih da se vratim nazad u Egipat. I uvek je bolje pratiti Boga, a đavo je taj koji nastoji da obeshrabri vernike i da ih ubedi da je to teško. A tačno je da je put na nebo uzak. To je deo razloga zbog kojeg Bog kaže da je lakše bogatašu da prođe kroz iglene uši nego da uđe u carstvo nebesko. Za vreme ratova u biblijskim vremenima postojala je straža na bedemi koja bi dizala uzbunu kada bi primetila da dolazi neprijateljska vojska. A ljudi koji su živeli u okruženju utvrđenih gradova ulazili su što su brže mogli unutar zidina da ih ne bi pobila neprijateljska vojska. Neki bi ulazili u grad širim putem sa svim stvarima i kolima, ali obično bi tada nastajala gužva jer bi svi trčali u isto vreme. Ali postojali su i uski ulazi u grad gde bi jedna osoba mogla da se provuče. Da se lako provuče unutra i napolje, a to je moglo lako i da se zatvori. Ali kroz te otvore niste mogli da nosite svoje stvari. I tako nam Isus daje te dve analogije. Imate jedan uzak i težak prolaz kroz koji ne možete kamilu da provučete. Kroz njega ste mogli samo sami da prođete, a ponekad biste morali i na kolenima to da radite. Da biste prošli kroz tu kapiju, morate da budete ponizni, da se spustite dole. I to je ono o čemu on govori. Ne možete da nosite sa sobom svoje stvari, jer kakva je korist od toga da osvojite ceo sveta, da izgubite dušu. U 1. Petrovoj poslanici 3.20 se kaže, koji nekad nehteše da slušaju kad ih očekivaše Božije trpljenje u vreme Nojevo, kad se građaše kopčeg u kome malo, to jeste 8 duša, ostade od vode. U Nojevo vreme je na svetu živelo na stotine hiljada ljudi, ali svi su čekali dok nije počela kiša, ali onda je naišla velika poplava i vrata su bila zatvorena. Dakle, prijatelji, ne možete čekati da se svet sruši pre nego što priđete Isusu, jer tada će biti suviše kasno. Mislim da sam vam o ovome već pričao, ali postoji jedan znak ispred baptističke crkve na kome piše pokajte se sada i izbegnite gužvu, jer kasnije će biti velike gužve. Pitanje broj 6 je kako se Isus osjeća kada stavljamo ljudske običaje ispred Božjih zapovesti. I uzalud, a šta znači uzalud? To znači neplodno, bez ikakve svrhe. Dakle, Isus kaže, uzalud ne poštuju učeći naukama i zapovestima ljudske. To je Evanđelje po Marku 7.7. Zar nije tužno što postoje ljudi koji uzalud poštuju Boga? Kaže se, učeći naukama, ali to su samo ljudske zapovesti. Postoje mnoge zapovesti koje su ljudi ustanovili i ja sam već naveo primere za to. To sam učinio tokom ovog seminara i to su zapovesti koje nemaju nikakvo uporište u Božjoj reči. U Meksiku postoje statue i ljudi na kolenima kleče i puzaju do statue, recimo Guadalupe, ili broje brojanicu ili ponavljaju molitve. I ljudi misle da na taj način osvajaju poene kod Boga. A to su sve stvari za koje Isus kaže da ne treba da se rade. Ali to su sve ljudska pravila. Kako je to tužno? Da li je Bog rekao da moramo da se penjemo na planinu i da puzimo na kolenima do neke statue, a sve radi oproštaja? Ili možete odmah da padnete na kolena i da stignete do Božijeg prestola preko Isusa? Ali nisu sva ljudska pravila loša, ali da najpre završimo ovo. U Marku 7.9 kaže se i reče im, dobro ukidate zapovest Božiju da svoj običaj sačuvate. Znate li neke primere u kojima su ljudi odbacili Božje zapovesti da bi se držali svojih pravila? Ja sam u toku seminara tražio da mi neko kaže u kom stihu u Bibliji se kaže da prvi dan u nedelji treba da nam bude sve. A zar nije ušlo u tradiciju da se radi drugačije? A to je pravilo koje je čovek doneo. To nije pravilo u Bibliji. Biblija kaže sedmi dan, a ne prvi dan. Ljudi kažu da je to zbog vaskrsenja, to je lepo, ali ne postoji
postoji zapovest koja to naređuje. Isusov prvi dan koji je on odabrao je sedmi dan. Možda vas malo zbunjujem, ne znam da li me razumete, ali njegov prvi izbor je bio sedmi dan. To je bio Isusov izbor. I zašto bi ljudi onda hteli da taj dan menjaju za nedelju? To je pravilo koje je čovek uveo. Važna je stvar što je on tog dana ustao i vaskrsnuo, važna je stvar i što je u petak razapet. Ali da li nam je Bog rekao da se držimo petka, a poslednja večera je bila u četvrtak uveče? I to je važno, ali da li onda treba četvrtak da nam bude nova subota? Ne možemo tek tako menjati jednu od Božjih zapovedi. Neke tradicije su u redu. Vi proslavljaju Isusovo rođenje 25. decembra. Hoću li vam upropastiti praznik ako vam kažem da on nije rođen 25. decembra? Ja to ne želim. Mislim da je divno razmenjivati poklone i misliti na Isusa. Ali iz Biblije možete da zaključite da je Isus verovatno rođen na jesen. Znamo da mu je bilo 30 godina kada je bio kršten, zar ne? To je u Evanđelju po Luki poglavlje 3. Dakle, kršten je kada mu je bilo 30 godina i to je vreme kada sveštenici počinju sa svojom službom. Dakle, on je znao da mu je vreme da počne sa službom. A znamo da je podučavao 3,5 godine. A znamo i kada je umro, to je bilo u proleće na Pashu. Računajte 3,5 godine od proleća i vidjet ćete da mu je rođendan na jesen. 25. decembar je datum koji je potekao iz paganskih religija. Dan je najkraći 22. decembra, a od 25. decembra počinju duži dan. I oni to nazivaju rođenjem sunca. I onda su rekli, hajde da to nazovemo rođenjem Isusa. Možda će tako više pagana slaviti njegov rođendan i nećemo morati da menjamo datum. To je istorija, ali u tome nema ničeg loše. A idemo sada na sedmo pitanje. Da li će istinsko hrišćanstvo biti popularno u poslednjim danima? Pa nije ni sada baš previše popularno. Isus je u Mateju 24.9 rekao, svi narodi će vas mrzeti. A zar se ne kaže u Otkrivenju da postoji vreme kada nas on sve poziva, sve narode i sve jezike, da se klanjamo njegovom liku? A ako to ne budete radili, nećete moći da kupujete niti da prodajete i bit ćete proganjani. Dakle, u Mateju 24.9 kaže, svi narodi će vas mrzeti zbog mene. Tu on govori o znacima kraja. A u drugoj poslanici Timoteju 3.12 kaže, a i svi koji pobožno hoće da žive u Isu Hristu, trpeće progonstvo. Vidite, đavola ugrožavaju istinski hrišćani. I on će pokušati da učini sve da ljudima bude teško da istinski prate Isusa. Njega ništa ne uznemirava više od istinskog hrišćanina. Pogledajte samo šta je uradio Jovu. A da li znate zašto ne vidimo dovoljno proganjanja? Zato što ne vidimo da ljudi baš previše pobožno žive. U Otkrivenju 12.17 piše, i razgnevi se zmija na ženu. A zašto je toliko ljuta na ženu? To je onaj koji se pridržava Božjih zapovesti i ima svedočanstvo Isusa Hrista. Ovo je odlomak iz duha proroštva. Dakle, razgnevi se zmija na ženu i otide da se pobije sa ostatkom njenog semena. To je rat. Ljudi misle da je Armagedon rat između Kine, Sjedinjenih Država, Izraela i tako dalje. Ali Biblija je prilično jasna i Armagedon znači rat kada đavo dolazi sa velikim gnevom i pokreće rat protiv ženinog semena. To je onaj ostatak koji širi poruke tri anđela. I tada dolazi Isus jašući na belom konju da pobedi zmiju koja pokušava da zbriše njegovu decu. U Otkrivenju 13.15 kaže se, i učini da se poubijaju svi koji se ne poklone slici zverinoj. Da li vas ovo plaši? Mene ne, iako me je ranije plašilo. I razmišljao sam o Gospode, takvo proganjanje ne bih mogao da izdržim. I onda mi se Gospod konačno obratio i rekao je, zar se zaista oko toga brineš? A ja sam rekao, ne, samo hoću da budem pravoveran. Neko je pitao Dwighta Moodya da li bi on bio voljan da umre i da ga muče zbog Hrista. A on je rekao, ja sada za to nemam snage, ali Bog mi uvek da snage za ono što mi je potrebno i kad mi je potrebno. Tako da ni ja sada ne brinem oko toga. Poznavao sam jednog starog sveca i on je uvek se brinuo oko tog mučenja u posljednjim danima. A umro je na kraju od starosti. Ja sam razmišljao, eto kako je to uzalud brinuo sve ove godine o mučenju. I onda sam ja odlučio da ne brinem
brinem oko toga. Možda ću ja da umrem naglo, ali neću ni oko toga da brinem. Pitanje broj 8 je da li je moguće služiti i Bogu i gomili. U Mateju 6.24 kaže se, niko ne može da služi dvojici gospodara, jer ili će jednog mrzeti, a drugog voleti, ili jednog voleti, a drugog mrzeti. Isus dalje kaže, onaj koji nije sa mnom, taj je protiv mene. Isus nam kaže da nema neutralnog terena. Za vreme Prvog i Drugog svetskog rata Švajcarska je uspela da ostane neutralna. I jedan razlog je topografija, jer Švajcarska je brdovita zemlja, pa je čak i Hitleru bilo teško da priđe, a drugi razlog je taj što su oni imali banke i sav novac. Ali u borbi između dobra i zla ne postoji Švajcarska. Nema neutralnog terena. Vi možete da kažete, pastore, da, ovo mi je sve interesantno, ali ja trenutno ne želim nikoga da pratim. Ali vi ipak nekoga pratite. Isus je rekao, ako niste sa mnom, onda ste protiv mene. Znam da to zvuči surovo, ali to nisu moje reči, nego Isus. Morate da odlučite da li će vas voditi đavo ili Isus, sebičnost ili ljubav. Pitanje broj 9. Da li možete voleti prijatelja ili člana porodice više nego Isusa? Isus nam u Mateju 10.37 kaže, onaj koji ljubi oca ili majku više od mene, nije mene dostojan. Ko voli sina ili kćer više od mene, nije mene dostojan. Vi možete da volite muža, ženu, decu, roditelje, ali da li više volite poklon od poklonodavca? Sve dobro što imate došlo vam je od Boga. Nije prikladno voleti poklon više od onoga koji vam je dao taj poklon. U Luki 14.26 čitamo, ako ko dođe k meni, a ne mrzi na oca i na majku i na ženu i na dete i na brata i na sestru, da i na samoga sebe, ne može biti moj učenik. Treba imati u vidu da ovde termin mrzeti znači da mu je neko na drugom mestu. Znači, Isus treba da vam bude na prvom mestu. Hristos kaže da pratiti njega znači isto kao kada čovek nađe blago u polju koje obrađuje pod zakon i onda odluči da to polje otkupi. Postoji priča o trgovcu koji pronalazi biser velike vrednosti i shvata da on vredi više nego što prodavac traži za njega i prodaje sve što ima samo da bi kupio taj biser velike vrednosti. Kada shvatite ko je Isus i koliko vas on voli, shvatit ćete da ništa na svetu nema toliku vrednost kao on. I neverovatno je da kada se odreknete svega zbog Hristosa, vi dobijete sve nazad. Kada pratite Isusa, to košta, ali se isplati mnogo više nego što košta. Pavle kaže da njegova patnja na ovom svetu ne može da se poredi sa onim što nam je Isus dao. U Mateju 12.50 kaže se, jer ko čini volju moga oca na nebu je moj brat, sestra i majka. Pitanje broj 10. Da li je mudro staviti naprednu karijeru ili zemaljska bogatstva ispred Isusa? U Mateju 16.26 piše, kakva je korist čoveku ako ima čitav svet, a izgubi svoju dušu? Ili šta će čovek dobiti u zamenu za svoju dušu? Ako imate milione i dobro se zabavljate i onda vidite da na kraju piše, posle 90 dana bit ćete bačeni u jezero vatre. Da li biste uživali u tome? Kako možete u bilo čemu da uživate u ovom životu ako znate da ćete izgubiti večno? To je kao da pitate dete, hoćeš li sada sladoled u kornetu ili hoćeš fakultetsko obrazovanje? Dete će naravno reći da hoće sladoled u kornetu. A to je isto što i mi radimo. Odričemo se večnosti i divnog postojanja radi prolaznih uživanja u grehu. U Luki 12.15 piše, jer se život ne sastoji u obilju stvari koje posjedujete. Sve te stvari su prolazne i postaju beskorisne. Moramo da se skoncentrišemo na stvarni cilj, a to je Isus. Jedan čovek je posetio svog prijatelja umetnika u njegovom slikarskom studiju i video je da on ima korpu u kojoj se nalazi kamenje raznih boja. Izgledalo je kao veštačko, drago kamenje i pitao ga je čemu to služi. A on mu je rekao, kada radim sa bojama, oči mi se umore od raznih boja koje mi se pomešaju u glavi, ali kada pogledam to šareno kamenje, njihova boja se ne menja. I to mi onda pomaže da ponovo podesim oči pre nego što se vratim svojim bojama. A mi moramo svoje oči da podesimo tako da gledamo u Isusa, jer će nam se u suprotnom pogled zamutiti. Pitanje broj 11. Da li je bezbedno i dalje ne
poštovati Božju volju i nakon što nam je pokazao istinu. Biblija u Osiji 4:6 kaže: "Izgibe moj narod jer je bez znanja. Kad si ti odbacio znanje, i ja ću tebe odbaciti." Oni su imali mogućnost da saznaju, ali su zapušili uši i rekli su: "Mi nećemo da znamo." Dalje se kaže: "Zbog toga što si zaboravio Boga svog, i ja ću zaboraviti sinove tvoje." Sada ćemo preći na ponovljene zakone, poglavlje 5:29. O, kad bi im srce uvek bilo tako da me se vas da boje i drže sve zapovedi moje, tada bi bilo uvek dobro njima i deci njihovoj. A onda idemo na ponovljene zakone, poglavlje 6:18. Čini što je dobro i pravo u očima gospodnjim, da ti bude dobro. Bog želi da mu se pokoravamo zbog toga što nas voli, jer je to dobro za nas. On kaže: "Zato što ste zaboravili zakon Božji, i ja ću zaboraviti vašu decu." Jer mi našu decu ne podučavamo Božijem zakonu i kletva se prenosi na sledeću generaciju. Možete li da se setite nekog primera u našoj generaciji gde su ljudi zapušili uši na Božiji zakon? Gde su odbacili znanje i rekli: "Neću to da uradim, nije mi zgodno." Jedan od izgovora koje ljudi pronalaze kada se okrenu od Isusa je da kažu: "Zašto ga verske vođe nisu prihvatali?" Zar to nije neverovatno? Čak i u Hristovo vreme verske vođe koje su imale sveto pismo nisu prihvatile Isusa kada je on prvi put došao, i ljudi koriste to njihovo oklevanje da prihvate Isusa kao svoj izgovor. Prijatelji, ne možete poveriti svoje spasenje verskim vođama, uključujući i mene. Morate sami da čitate Bibliju. Ako odbacimo znanje, imat ćemo večne posledice. U poslanici Jevrejima 10:26 kaže se: "Jer kad mi grešimo namerno, pošto smo primili poznanje istine, nema više žrtve za grehe." Dakle, znamo šta Bog hoće. Znamo biblijsku istinu o pobožnom životu, o hrišćanskom životu, o poštovanju 10 zapovesti, uključujući i 4. zapovest. I kada to znamo, a odbacimo, onda nema više žrtve za greh. U sledećem stihu se kaže: "Nego strašno čekanje suda i revnost ognja koji će da pojede one koji se suprote." Isus kaže: "Ja sam istina. Ako me volite, držite se mojih zapovesti." A ako vi kažete: "Ne, ja idem za ljudskim pravilima," to može da bude fatalno. Pitanje broj 12 glasi: šta će se desiti sa onima koji nastavljaju da odbacuju istinu? U drugoj poslanici Solunjanima 2:10 piše: "I sa svakom prevarom nepravde među onima koji propadaju, jer ljubavi istine ne primiše da bi se spasili. I zato će im Bog poslati silu zablude da veruju laži." Evo šta to u osnovi znači. Šta ostaje kada odbacite Božiju istinu? Ostaje laž. I kada Božija istina treba da bude u vašem srcu i da onda hodate u istini i da vas to oslobađa, a vi kažete: "Ne sviđa mi se koliko to košta," onda Bog kaže: "U redu, doći ćete do trenutka kada ćete verovati laži. Da se svima sudi koji ne verovaše istini, nego voleše nepravdu." To je iz druge poslanice Solunjanima 2:12. A u Evanđelju po Jovanu 3:19 piše: "A sud je ovaj što videlo dođe na svet, i ljudima omile već matama negoli videlo, jer njihova dela behu zla." Bog šalje svetlo svoje reči u naša srca i Sveti Duh će doneti sud, a to bi moglo da boli. Ali morate to da prigrlite i onda ćete biti pročišćeni. Morat ćete da se ponizite, ali Biblija kaže: "Onda će vas on uzdići." To je kao kada roditelji uđu nekom tinejdžeru ujutru u sobu i kada podignu roletne i uđe svetlost, on kaže: "Jao, skloni tu svetlost, neću još uvek da se probudim." A roditelji kažu: "Ne, treba oči da ti se naviknu na svetlost." Morate da prođete kroz period prilagođavanja i ne treba da se vraćate tami, jer ćete onda iskreno verovati u laž. Postoji mnogo vrsta religija u svetu i ljudi u njih iskreno veruju. Da li su one sve istinite? Ne. Dakle, svi ti ljudi iskreno veruju u laži, a i neki hrišćani iskreno veruju u laži. A mnogo će ljudi biti na nebu koji nisu znali za bolje. Isus je rekao: "Ako niste videli, niste zgrešili, ali kada vidite, vaš greh
uvijek ostaje. Pitanje broj 13. Da li će oni koji proganjaju Božji narod u posljednjim danima vjerovati da rade pravu stvar? Da, hoće. U Jovanu 16.2 piše: izgonit će vas iz zbornica, a doći će vreme kad će svaki koji vas ubije misliti da Bogu službu čini. Oni koji se izravnavaju sa likom zveri ponašat će se kao Pavle kada je ubijao Kršćane i mislio da tako služi Jehovi. I kada ga je pogodila Isusova svetlost, probudio se. Mislio je da služi Bogu, a služio je đavolu. Pitanje broj 14. Kako je Petar opisao one koji su saznali istinu, ali odbili da je prate? U drugoj poslanici Petrovoj 2.21 piše: jer im je bilo bolje da nisu upoznali puta pravde, negoli kad su upoznali da se opet odvrate od predane im svete zapovedi. Jer im se dogodi istinita poslovica: pas se povraća na svoju bljuvotinu i svinja koja se okupala opet se valja u kaljuzi. Ali pratiti Isusa zahteva žrtvovanje, inače bit ćete kao ona svinja koja se okupala, a opet se valja u kaljuz. Pitanje broj 15. Da li praćenje Isusa podrazumeva borbu i samoodricanje? Da, to zahteva predavanje, borbu i žrtvovanje. O tome je lakše pričati nego raditi. Kada smo već kod svinja, svinje i pilići smatraju da lepo žive na farmi. I kada dođe vreme da daju doprinos farmeru i kada on kaže: hajde da napravimo doručak, jaja i slaninu, onda svinja kaže: za tebe je to doprinos, a za mene potpuno požrtvovanje. U Luki 9.23 kaže se: ko hoće da ide za mnom, neka se odreče samoga sebe, neka uzme na sebe križ svoj svaki dan i neka tako ide za mnom. To je kao brak. Brak nije sprint, već maraton. Svaki dan ste posvećeni toj osobi. Pavle je govorio: ja umirem svaki dan. To znači da ne treba da mislite samo o sebi, već drugi treba da vam budu na prvom mestu. I treba ne samo da umirete svaki dan, nego i da se rađate svaki dan. U Jakovu 4.7 piše: pokorite se dakle Bogu, a protivite se đavolu i pobeći će od vas. Pitanje broj 16. Da li je bezbedno oklevati ili odlagati odluku da pratite Isusa? Čuo sam priču kako je đavo sazvao konferenciju i na nju su bili pozvani svi glavni demoni, bilo ih je na hiljade, i rekao im je: tražimo novu marketinšku kampanju, potrebno nam je nešto stvarno dobro. Jedan demon je predložio da se kaže ljudima da Bog ne postoji, a đavo je rekao: to smo već ranije probali, ali postoji previše mnogo dokaza da Bog postoji. A drugi demon je rekao: recite im da ih Bog ne voli, a đavo je rekao: ali postoji mnogo dokaza Božje dobrote. I konačno je jedan naročito opaki demon rekao: ja znam odgovor, kažite im da postoji Bog, da treba da idu u crkvu, recite im da ih Bog voli, da treba potpuno da mu se pokore, ali recite im ne danas. I onda je Lucifer rekao: to je to, treba ih ubediti da ne treba u potpunosti da se pokore Bogu. Ja mislim da će pakao biti prepun onih koji su imali najbolje namere. Znate, ljudi često umiru na način kako su i živeli. Dan za danom su odugovlačili da naprave tu potpunu predaju. U poslanici Jevrejima 4.7 kaže se: danas ako glas njegov čujete, ne budite drvenastih srca. Ovdje se kaže danas. Isus nikada nije rekao: dođite sutra da mi služite. Najbolje vreme da izvršite Božju volju je kada saznate za nju. Najbolje vreme da čujete njegov glas je kada čujete njegov glas. U poslanici Jevrejima 2.3 kaže se: kako ćemo pobeći ne marivši za toliko spasenje? Neko je jednom na jednoj propovedi rekao: evo nečega na što Bog ne može da odgovori. On ne može da odgovori kako ćemo pobeći ako zapostavimo spasenje. Ne treba da ga zapostavimo, nego da ga prigrlimo i onda vas on neće izneveriti. Idemo na drugu poslanicu Korinćanima 6.2. Evo sad je vreme najbolje. Evo sad je dan spasenja. Za vas koji ste ovdje i za one koji nas gledaju na panorami proročanstava, Bog kuca na vrata vašeg srca. Koliko dugo ćete ga pustiti da kuca? Da li
ste primetili šta se dešava kada vam neko kuca na vrata, a vi ne otvarate? Taj koji kuca na kraju ode. Kada Isus kaže, kada čujete moj glas, on tada ne kuca samo, on vas poziva. Otvorite mu vrata i bit ćete blagosloveni. Nikada nisam sreo nikoga kome je žao zato što je prihvatio Isusa. Pitanje broj 17. Koje su koristi od prihvatanja i praćenja istine? U psalmima 119-165 kaže se: veliki mir imaju oni koji vole tvoj zakon i ni zbog čega ne posrću. Petar je naučio te lekcije o miru kada se potpuno predao Gospodu. U Delima apostolskim poglavlje 12 govori se o vremenu kada je Petar bio u zatvoru i sledećeg dana je trebalo da bude pogubljen, vezan je lancima između dva vojnika, a spava kao beba. Bio je jako smiren jer je znao da mu je život u Božjim rukama. A inače, Bog ga je izbavio iz tog zatvora i on nije tada umro. David je rekao: iako me neprijatelj goni da me ubije, leći ću da spavam jer me Bog čuva. Dakle, veliki mir imaju oni koji vole njegov zakon. A inače, Božji zakon je isto što i Božja volja. Božji zakon je najjednostavniji izraz njegove volje. U Jovanu 8.32 kaže se: saznaćeš istinu i istina će te osloboditi. Mislim da je George Whitefield rekao, a inače nekoliko ljudi je pokušalo da ga ubije. On je bio poznati propovednik, prilično nekonvencionalan, i on je rekao: ja sam besmrtan sve dok ne završim posao. A na kraju je umro u svojoj kući na kolenima sa otvorenom Biblijom. Dakle, ne morate da brinete. U 1. Petrovoj poslanici 1.22 kaže se: pošto ste očistili svoje duše, pokoravajući se istini kroz duha. Bog obećava da će nam dati duh i da će nam pročistiti srca. To se ne mora dogoditi za jedan dan. Radite na svom spasenju i Isus će biti tvorac i svršitelj vaše vere. Pitanje broj 18. Koje pitanje je Isus tri puta postavio Petru? Petar se tri puta odrekao Isusa. Posle vaskrsenja Isus je oprostio Petru. Ali Isus je pitao Petra javno: Petre, da li me voliš? I to je ponovio tri puta. A Petar je uvek odgovarao: da, volim te. A Isus je onda rekao: ako me voliš, nahrani moje ovce. Kako pokazujemo Bogu svoju ljubav? Tako što delimo našu ljubav sa drugima. Čuo sam jednu priču o jednom čoveku koji je živeo u jednom gradu, bio je penzioner i stari neženja. Svako jutro kada je odlazio na kafu sa prijateljima, prolazio je pored jedne antikvarnice i tamo je stajala jedna divna vaza. Ona je stajala u izlogu i to ga je privuklo, a ona je bila lepa, šarena i sjajna. I stalno bi, kada bi prolazio tu, da zastajkivao da posmatra i da se divi toj vazi, i onda je vlasnik antikvarnice izašao, pošto je bio to mali grad, poznavali su se, i rekao mu je: Fred, vidim da stalno gledaš tu vazu, zašto je ne kupiš? On je pitao koliko košta vaza, a on je rekao: $100, i ako je kupiš, moći ćeš po ceo dan da je gledaš u svojoj kući. I tako je kupio vazu i doneo je kući, stavio je iznad kamina i seo je da je gleda i rekao: jao, zaista je div. Ali dok ju je gledao, primetio je da je ona divna, sjajna i čista, da je sve okolo prljavo. Prašnjave zavese, prašnjav kamin i sve oko vazne. Onda je oprao zavese, ali je onda primetio tepih i zaključio je da je nakon 30 godina vreme da kupi novi tepih. Onda je primetio da mu je fotelja stara već 40 godina i da je vire federi, i onda je presvukao fotelju. A onda kada je sredio sve iznutra, video je da mu se ograda spolja iskrivila. A onda je usput posadio i travu jer je u dvorištu bila samo zemlja. I malo po malo čitavu kuću je renovirao. A sve je to bilo podstaknuto dolaskom te divne stvari u kuću. To je ono što se dešava kada pozovete Isusa u svoje srce i u svoj život. Onda on počne da menja sve u vašem životu. I on će to uraditi i za vas, prijatelji. Sada ću pozvati Johna da nam peva. A večeras sam vam govorio o tome šta to znači biti u potpunosti
predan Isu. I voleo bih da to večeras učinite ukoliko to već ranije niste učinili. A najbolje vreme da slušate je kada vas Bog zove. Džone, molim te dođi da nam pevaš, a kasnije ću se pomoliti sa vama. Ana je bila u poseti jednom prijatelju u Njujorku i on je gajio golubove na krovu. I dok su razgovarali, u kavez je uletela jedna bela golubica. On je ubacio ruku u kavez i ona se popela na njegov prst i onda je on rekao, vidiš li ovu pticu? Ova ptica je upravo preletela 500 milja i došla je iz St. Louisa. Ali za to vreme se nijedanput nije odmarala, zato što je jedva čekala da se vrati i da me vidi. A prijateljica je rekla, kako znaš da se nije odmarala, jer ona sa tobom priča. A on je rekao, ne, mogu da vidim, zato što vidim da je sletala negde i imala bi neku prašinu na krilima. Imala bi blato na nogama, ali ne, ona je od svog starta doletela pravo kod mene. I sve o čemu je razmišljala je bilo to da se vrati što pre. A vratila se čista. Prijatelji, ako volite Isusa, vaš cilj će biti da se vratite kući. Ne treba da vam usput odvlače pažnju gresi i ostale zemaljske stvari koje povlače ljude na dole. Koliko vas večeras želi da kaže, želim sve da predam Isusu. Želim da mu dam svoj život. Otpevaj nam, Džone, još jedan stih. Pre nego što se pomolimo, želeo bih da svi vi kažete, vi koji ste ovde, a i vi koji nas gledate, Gospode, želim u potpunosti da budem tvoj. Želim da stanem iza tebe i da kažem, ja pripadam tebi. Da li biste voleli da stojite u njegovom prisustvu? A sada ćemo završiti molitvu. Voljeni Gospode, dolazimo ti onakvi kakvi jesmo. Hvala ti što je Isus umro za nas. Molimo te da prihvatiš svakoga od nas i da promeniš naša srca u Isusovo ime. Amen. Naše sutrašnje predavanje se zove Brod koji ne tone. Radujemo se da vas vidimo sutra ujutru u 11 sat. Bog vas blagoslovio, prijatelji, i puno vam hvala. Laku noć. If you've not done it before, what's the best time to listen? Is when God's calling you now. John, why don't you sing, and then I'm going to have...